Sa obe strane ulice Ace Simovića od table Zabrežje do doma u buduće će biti drvored. U toku je sadnja 400 sadnica, 300 drvorednih stabala i preko 100 sadnica ukrasnog bilja, a nekadašnje topole u ovoj ulici zamenit će jasen, grab, lipa, platan, tuja, magnolija i druge vrste. Ono što smo vodili računa jeste veliki broj instalacija koje postoje duž ulice Ace Simovića koje su nam stvarale problem, tako da sa desne strane gledano od Obrenovca prema Zabrežju nismo sadili drvoredne sadnice koje rastu visoko, nego uglavnom neke četinarske vrste ili neko prizemno bilje, tako da ne pravimo probleme infrastrukturi kako električnim vodovima, tako i ono što se nalazi u zemlji. Ideja o sadnji drvoreda u ovoj ulici stara je 8, a sam projekat sadnje urađen je prošle godine. Ipak, da bi se stekli uslovi za sadnju, bilo je neophodno rešiti neke druge probleme. Radovi su krenuli još pre 7 dana, ali radovi na ulici traju već nekoliko godina. Ovde je prvo urađena kanalizacija, pa je urađen toplovod, na kraju svega toga je završeno jednim dobrim asfaltnim putem i vreme je da krenemo dalje. Ovde duž ove staze, duž ovog drvoreda bi trebalo da se uradi biciklička staza, bukvalno između mesta na kojem stojimo i saobraćajnice, i to bi bio nastavak uopšte afirmacije nekih drugih stilova života koje smo radili prethodne godine. I ne samo to, ja bih voleo da se to završi i ovaj jednim krugom, da se i Dolma uključi u jednu biciklističku pešačku stazu. Oni koji se ipak najviše raduju zelenilu i biciklističkoj stazi jesu žitelji ulice, kako stari, tako i oni mlađi. Pa nadam se da će biti baš dobro, da ćemo moći da vozimo po stazi. Lepo. Znači, nekad ide pešice, leti, pa ono... Ide se, kad idu ljudi da se kupaju na Savu, prolaze isto tu. I onda leti bude vrućina ovde. Aha. I sad neće biti vrućina jer se zasadili drveće. Volela bi, baš mi je drago što staze prave ovu biciklističku stazu. Ja se mi vozimo rolerima, ovde je malo neravno. Još je rano da se kaže. Ja mislim da će biti lepo kad je u zeleni. Super, super, ko Bog je lepo. Da bit će hlad, ovde je bilo nekad kad sam ja bila, isto je bio drvore pa su to poseklo. Pa mislim da to je jako lepa ideja. Jer sećam se kad smo išli u školu da je bilo ovde. Onda su posekli i sad jako lepo. I šetnja će biti lepša. Prijetno. Iako za Obrenovac kažu da je grad koji ima dosta zelenila, sadnja drveća nastavit će se duž novih saobraćajnica. Malo je saobraćajnica koje imaju uređene drvored. Mi se ponosimo u ulicama Vojvode Mišića, Vuka Karadžića, one su prelepe u proleće, ali davno je to pre nas neko zasadio i mislio o tome. Tamnavska ulica je recimo ulica koja nema drvored i to ne sme da ostane tako. Nakon ovog drvoreda moramo da razmišljamo da u sledećoj godini ona promeni svoj izgled, a sigurno ga zelenilo menja. Sadnja rastinja u ulici Ace Simovića biće okončana posle Vaskrsa, a izvođači radova su u obavezi da ga narednih godinu dana i održavaju.